U Srbiji će do kraja dana biti pretežno sunčano, u jugozapadnim, južnim i jugoistočnim krajevima promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 20 do 25 stepeni. U Srbiji će do subote biti pretežno sunčano uz lokalni razvoj oblačnosti sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u zapadnim, južnim i jugoistočnim krajevima. Zatim će do kraja perioda biti umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura biće ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine u najvećem delu zemlje od 20 do 25 stepeni. Vremenske prilike poboljšat će se za većinu hroničnih bolesnika, mada se izvestan oprez još savetuje asmatičarima i osobama sa kardiovaskularnim problemima.